Sansoni od ovog dara koji nam je Teddy svima darovao nema. Le Fête Morte, dogodilo se da je to vjerojatno omiljena šansona i vaša i moja, Teddyjeva isto tako. Nismo puno vježbali jezika, Teddy je to divno izveo i ja mislim da je to tek početak jedne lijepe priče. Bravo! Mi ćemo se s ovom Teddyjevom šansonom, sa svima nama, oprostiti za večeras ovom rečenicom, jer ja osobno. No, rien de rien je jedan stih poznate šansone Edith Piaf. No, rien de rien, je ne regrette rien. Ne žalim ni za čim, jako sam sretna zbog svega onoga što smo radili ovih 25 godina. Bravo! Dao Bog da naša druženja pokloni i naš na neki način. Pour les reprendre après.
mama ja mila. Ali. Svima njima mila. Miksa. Miksa. Ali. Anto de fa. Voilà, sister. Voilà, c'est ça. Allez, rien mila. Allez, chante mila. Pozdravljam se ljubi Ruža Crvena i Zemljuša.